Kao što smo obećali, evo već u prvoj nedelji druženje sa drugarima sa Patreona, Marko i ja smo ponovo sa vama i danas ćemo imati dve teme. Jedna je udarac Ćute na Marka ili udarac Marka na Ćutu i druga bit će ovako malo čisto tema informisanja, malo, a to je moj boravak u Novom Sadu, malo sam posetio mare studente, protest, malo sam učestvovao u tim svim debatama koji su bili povodom dodele neke nagrade, sve o tome u drugom delu. I ajde za početak, Mare, ti nama ispričaj šta se to desilo u subotu 14. decembra u ranim prepodnevnim satima, da ne kažem bukvalno jutarnjim. Da, bio sam kod našeg druga Mareta Novičića na Nova S na jutarnjem programu. To ste gledali, jel, čuli ste sve. Bio sam i prethodnog dana u Bez pardona na KTV. Sad ja ne znam šta je od ta dva inspirisalo Ćutu. Mislim da je očigledno bio povod nastup kod Mareta Novičića, jer me zvao odmah posle toga. Dakle, nije bilo ni 9 sati. Ja sam u proletarskih brigada kolima stao na semafor, kad vidim, brate, imam propušten poziv od Ćute. Rekao, evo te, neće valjda ovaj sadan da mi jede nešto govna, jebaću ga loše ako samo proba. Naravno, on je odmah u prvoj sekundi, šta kenate po poziciji, šta te se svi navozi, kažu, brate, kad ste slepci najgore vrste, 7 godina ništa ne radite, si porazu u poraz i vidi još mi kenjaš, evo. I to ga je ražestilo, pa je onda krenuo, radiš isto što radi Ana Brnabić, gori si slučaj od Sime Spasića. Kad je to rekao, ja mu rekao, znaš šta, u tom slučaju jeboti Simo Spasić majku. To mu nije lako palo. Da, tu je krenulo opšte pičkaranje, ja sam mu stvarno pričao da je kukavica i pička i sisa i slepac i govno koje ne razume da se novinar ne zove telefonom s pozicije političke moći narodnog poslanika i nekog kurca, kogod da to radi, popiće od mene isto. Međutim, on to ne shvata. On je odmah, kao i kad sam opsovao Vučića, se uvatio za mamicu i čovjek je krenuo da ponavlja ti meni majku, ti meni majku, ti meni majku. Kaže da si svestan da zvučiš kao Vučić kad sam njega opsovao. I onda je krenuo da preti, ajde se nađemo, ajde gde si, reci mi to u lice. Ja rekao, evo, samo što nisam. I nastavljam uzajamno vređanje. U jednom trenutku to je potrajalo, ja sam u 9:22 dok je to sranje trajalo okačio, dakle, obaveštenja na društvene mreže, čisto da mu dam prvi žuti karton. I sliko sam mu i rekao sam mu, druže, to je videlo do sad preko 50.000 ljudi, znači to obaveštenje. Rekao sam, od tebe zavisi. Rekao, samo mi se izvini što si me uopšte zvao da mi kenjaš, razumeš, zato što mi nije dovoljno od režima što mi to radi, samo mi vi govnari smrdljivi falite, međutim neće da se izvini. Nekako smo uspeli da iznivelišemo to na 5 minuta. Ja sam se ponadao, ja sam rekao, evo vidiš, meni je dovoljno, ja neću ovo da eskaliram, zato što mi ne treba sada pažnja i režimskih medija, dovoljno mi je znaš, ali moram da ti podviknem. Kad radiš nešto što se ne radi, nešto što je kažnjivo po svim dakle, novinarskim pravima međunarodnim, pa i domaćim. Dakle, međutim, on je posle 5 minuta ponovo počeo da jede govna. Ponovo počeo da kenja. Kako ti ja to ugrožavam porodicu? Ja mu objašnjam, zato što moja žena, koja je u ozbiljnom problemu zbog svega, prisustuje ovome i pojačava lekove zbog tebe, majmunčivo drljava. I onda on na to napiše opet, kako ja to tebi ugrožavam porodicu? Tu skontam da, znaš, tu nema, da, ja sam se izvinio gospođi mami, naravno, ja sam naučio
da kada neko ne ume muški da prihvati psovku, da se on vata za mamu i da onda najbolje izviniti se gospođi mami i razjasniti da mi ono uopšte nije bilo u glavi. Na što je on rekao, skratit ću priču maksimalno, izvinio je se javno, iako je nisi psovao, iako nisi psovao ništa javno, gde sam ja rekao imam mnogo bolje, kao na društvenim mrežama da se izvinim, rekao imam mnogo bolje rešenje, izvinit ću se javno u Cenzolovci, koja će od tebe da napravi slučaj. I toga je napokon ućutkalo. Javio sam Cenzolovci, javio sam tebi, javio sam Penu, šta se dešava, zvao me malo pre Veran Matić, koji je naravno kao član radnih grupa za zaštitu novinara to karakterisao kao jezivo, pitao me da li hoću da pokrećem nešto zvanično, ja sam rekao da neću, zato što su Novosti juče brže bola objavile da je Šolakovac Marko Vidojković objavio da ga je lažni ekolog Ćuta zvao da mu Kenja zbog toga što napušavamo opoziciju. Dakle, i napisao sam da je usledilo pičkaranje i sada vi, dragi naši koproducenti sa Patreona, draga naša DLZ armijo, imali ste priliku da čujete kako će proći svako ko mene pozove telefonom sa pozicije moći da mi bilo šta prikenja. Eto, to je to. Ja neću dalje da eskaliram, možda je Ćuta bio pijan, ne znam šta je, posle se nije javljao, nije se javno oglašavao, zvučao je sa svojim argumentima skoro kao Đilas, dakle, to je taj narativ. Da, rekao mi u jednom trenutku da je Vučić na vlasti zbog mene. Meni je drago što sam ja toliko moćan, da ugrožavam opoziciju, ali bojim se da su oni toliko bedni da možemo da ugrozimo ja ili ti, Nenade. Eto, to bi bilo to od mene. Ti imaš pravo sada da daš i svoj mali komentar. Pa, moj mali komentar se svodi na to da smo mi stvarno pod jezivim pritiskom režima. Posle bukvalno maltene svake epizode DLZ-a, Marko i ja završimo na Informeru i posljednje što nam treba da nas ljudi, ja bih nazvao drugari, s kojima smo... Nek me pomaze po kari, brate. Pa ne, čekaj da ti kažem. Znači, drugari kojima smo... Ali rimovalo se pa. Od 2017. godine mi ni jednu jedinu reč kritike toj opoziciji nismo uputili. Možda u poslednje vreme smo počeli. Ne, to ti kažem. Poslednji, od septembra meseca kad je već došlo do toga i kad je bio onaj fijasko sa protestom u Beogradu. Sledeća stvar. Znači, toliko smo mazili da smo svesno prećutavali ajde u bojkot, pa onda, aj sad malo da glasamo, pa ajmo opet u bojkot, pa ajmo malo da glasamo. Pa ništa nismo smeli. Prvu kritiku opozicije koju smo pomenuli bila je kada nisu htjeli da prekinu glasanje na decembarskim izborima, kada su prihvatili mandate u parlamentu i tako dalje. Šta bih hteo da kažem? Nismo mi novinari svete krave. Kao što mi imamo pravo da kritikujemo, ima pravo svako kritikuje nas novinare i ne treba mi da budemo, ne znam sad kako tu u toj kritici zaštićeni. Druga je stvar kad te neko napada zbog tvog mišljenja. Izvinite, molim vas, da li imamo pravo da mi kažemo javno i glasno kada opozicija nešto uradi, a da nije u redu? To mene zanima. Kada zove telefonom da te... Ne sme, znači on može da kritikuje, možda napiše bilo gde ili da kaže ne slaže se sa Vidojkovićem ili šta, ali mene da zove, da me vređa pa preti i maltretira, nek puši kurac je, svako ko to radi. To sam hteo da kažem. Vi mora da shvatite da smo mi dobijali, Marko je o tom i pričao u ovoj svojim nastupima, su dobijali SMS poruke od mnogih političara iz opozicije sve ove godine i mi o tome nismo hteli da pričamo zbog mira u kući i danas se trudi. I svesni smo toga da ovo nije sada situacija u kojoj treba otvarati taj front, ali jednostavno novinar ne sme da dozvoli da trpi bilo kakvu vrstu pritiska. Ako nas neko, pritom ja
sam poprilično siguran da je Marko najmanje mislio na Ćutu prilikom svog nastupa. Mislim, Zato me čak, iznervirao toliko. pa vidi, Idiot. ja ću da podsjetim naše koproducente da sam ja u emisiji rekao da izuzev Ćute i Srđana Milivojevića, novoizabranog predsjednika Demokratske stranke, Mare koje, kad sam rekao da će da bude izabrana, ono da mi se stiklira tamo do me da pogodi, da, rekao sam sem Srleta i Ćute, ja nisam siguran da bi bilo koji političar krenuo da pomogne i da uradi ono što je, na primjer, uradio Goran Ješić u Novom Sadu. Znači, to je moje mišljenje. Sad, pored svega toga, i Ćuta zna da je to rečeno u DLZ-u, i on se sada našao prozvanim i da pominje Marka. Pritom, hoću da kažem da smo imali situaciju i sa Zdravkom Ponošom, koji je bio u našoj emisiji, koji je istrpeo muški kritiku i borio se muški sa nama. Nije da nije, jeste da mu je svašta i rečeno i sve, a on se borio. Znači, to je neka normalna procedura. I mi ovo što kritikujemo, ne radimo da bismo završili u formeru kao ovo Šolakovci, Đilasovci, eto, kritikuju opoziciju. Ne, mi to radimo da bi probudili. Isto tako, Marko, rekli smo posle tog fijaska u Beogradu da je to gotovo, da je puklo, onda se to diglo, onda je opozicija krenula i stavila, podmetnula svoja leđa u Novom Sadu, ispred policije, ispred tužilaštva, krenuli su nešto da rade. Pa podmetnula je, Nenade, svoja leđa, a su zato neki građani podmetuli svoje jaja. To je problem sa opozicijom. Ali ne, što ali gledaj. Dođe sebi da pravi PR. Slaže se, Mare, ali malo su ušli u neki fajt sa policijom. Policija njih ne može tako lako da bije i da hapsi, jer ipak imaju taj malo, ali su radili nešto. Za 12 godina nisu radili to što su radili u Novom Sadu. I opet tu nije bilo toliko čelnika tih partija. Bila je Marinika, žena, bila je ova iz DS-a, izvini sad, Dragana Rakić, bila je ona žena iz Aleksićeve stranke za koju kažu da je došla iz Glavijatana i tako dalje. Znači, bile su Robespierre naš. Robespierre je uvek tu gde treba, tako da mi smo opet se vratili na taj kurs i opet ćutimo. I sad kada neko progovori, kada ga neko pita, ne može ti sada da ćutiš ceo život i da kažeš čekajte ljudi, ajde malo da se nešto popravi, verujemo, desit će se neke nove stvari, eto i to ćemo da najavimo u opoziciji, tako da nismo mi protivnici opozicije, pobogu mi radimo, mi smo se toliko autovali, mi smo se više autovali nego što će Šapić ikada da se autuje i nas nazivaju i Šolakovcima, nazivaju nas Đilasovim pudlama, a Đilas neće da dođe kod, pa koji to apsurd, Đilas koji, mi smo njegove pudlice, radimo za njega, on nas plaća, a neće da dođe kod nas. Šta ima čovjek da razgovara sa svojim pudlama? Ja da Nenade samo dodam, vi ste, dragi naši prijatelji na Patreonu, krivi zbog toga što sam ja poludeo. Zato što vaša podrška, ponavljam, zamolite rođake i prijatelje, zato što je ovo se pretvorilo u iznenadnu šansu da dođemo do maksimalne nezavisnosti i popune slobode izražaja. I ja, kad sam to počeo da osjećam, izgubio sam svaku kontrolu nad onim što govorim, što znači da je nestala sva autocenzura koju nisam bio ni svestan. Jer teško je, dakle, biti popuno slobodan i necenzurisan ako nisi popuno nezavisan. A sada smo na putu ka tome, tako da vi ste krivi, molim vas, još brže, jače, bolje. Da potrčite na Patreon i da se pretplatite tamo gde treba da biste gledali DLZ i sve one druge sadržaje koje postoje na Patreonu. Da bi mi bili još radost sa studentima. Jasno. Mare, teo sam da ti kažem da si apsolutno u pravu za to pitanje autocenzure. Izgubio si se, da znaš, zaledio si se, nema. Sad si okej. Znači, apsolutno si pravu. Da, ja se uvijek gubim, brate. Uhvatimo se u situaciji gde vidimo da smo jednostavno sebe cenzurisali, da ne kažemo nešto zarad mira
u toj našoj, da kažem, ajde kući. Nemojte, ko Boga vas molim, i vi ako ste u partijama kada krenete da nas kritikujete, dva puta razmislite da li je to što smo mi nešto rekli, da li smo u pravu, da li želimo dobro, pa koliko puta smo išli da glasamo samo zato što smo protiv ove vlasti, pa smo glasali bez obzira da li nam se sviđao neko ili ne sviđao, razumete? Znači, nemojte da ste preosetljivi. Potrebna je edukacija. Naravno. Sutra ćete doći na vlast. Potrebna im je edukacija, ma nešto... Pa čekaj, ali Mare, ako oni... Mare, tebe da je zvao Ćuta, ili da sam te ja zvao i da sam ti rekao, čekaj bre, Mare, pretera ga, razumeš, mi bismo mogli normalno da porazgovaram, ali kad neko krene da te napada i da ti preti, zbog toga što si ti nešto rekao, to nije normalno, to je za opštu osudu. Znači, koristim ovu priliku da vam svima kažem da je Ćuta naš drugar kome je mnogo toga oprošteno, da je Ćuta čovek koji je rekao da mu mi kvarimo posao, da i mi kvarimo posao, pa je bio u DLZ. Pa smo ga zvali i opet ove godine, pa nam je u ponedeljak otkazao, zato što je dobio poziv da ide na N1, otkazuje snimanje DLZ-a. I opet smo ga zvali da dođe, pored toga što nas je otkačio, zvali smo ga nedavno, ali nije mogao zato što imao zakazane neke preglede. Cenimo i poštujemo i to što je Ćuta stvarno dao danak tome što se bori za neku bolju Srbiju, imao je i on svojih zdravstvenih problema, sve to cenimo, ali nemojte da ste preosetljivi kao što ni mi. Nas kada vređaju i kada svašta nam pišu, mi o tome ne pravimo nikakav problem. Evo, samo da vam kažem, evo, ja sam izvukao da samo vidite sa čime se mi susrećemo. Posle jedne najobičnije najave da će nam gost biti Goran Marković. Kaže, koliko krmaka, gospode? Pa nam onda pokažu psa koji, ne može da se vidi, koji bez veze nešto. Polako, dušmani, svi ćete doći na red. Jebem vas u usta oba dvojicu smradovi. 2 krmeta, nakaze. Znači, to su poruke koje mi dobijamo, s kojima se mi budimo. I samo mi treba još neko iz opozicije. Mi ovo što radimo, ljudi, mi radimo sve i branimo opoziciju, onda nas opozicija napada. Mislim, ajde da stanemo lepo svi, da udahnemo vazduh i da probamo da se skoncentrišemo za ono što nas očekuje, a to je, Mare, po svoj prilici. Ovo se toliko zahuktava da ja očekujem da će barem ličiti na neki generalni štrajk ako ne bude. Prema tome, nemojte nikada da gušite i da gasite slobodno misleće ljude ovog sveta. Mi smo tu da vam pomognemo, mi smo tu da učinimo sve što treba, što je do nas. Nemojte i ovo malo podrške koje imate u medijima da gubite napadom na novinare. Nikada nas ni jedan naprednjak nije pozvao telefonom i rekao nam to što je Ćuta rekao Marku. Nikada. I neka ovo bude poslednji put da više ne dobijemo i ni poruku, da ne dobijemo ni ništa. Mi od naprednjaka dobijamo do ovog, mi danas dobijamo informaciju od naprednjaka šta se dešava u njihovim redovima. Niko nas spominje ni pretnje, ni ajde dođi i tako dalje. I što je najvažnije, opet ćemo zvati Ćutu da nam bude gost. Uopšte je tako, Mare? Problem? Mare? Da, malo u ovom sledećem mesecu u Limburgu. Da, malo nek se oladi. Jel? Ali ne, mislim, stvarno ljudi... Ne treba mi sad on kao gost, koga jebe, neka malo oladi glavu. Ne, by the way, si vidio što imam šolje? Se sećaš šolje? Iz prvog DLZ-a februara 2017. godine. Joj, čoče, pravda šolje. Vidi. A vidiš kako ima ove crvene oči, kao ova sova što ima u fakultetsku kapu. Imaš da kažem da staviš tačku da stavim, a i da tebi onda dam šlagvort. Ja mislim da... Dobar raso, mnogo dobar. Znaš kako... Nisam fan. To znači samo jedno, da si se sinoć napio.
Nisam, brate, ne, nisam, nego Pa, smo ostali dugo. Ostali smo dugo. čuješ, I znači naročito sa našim sledećim gostom. ja mislim da je opozicija dodatno osetljiva zato što su studenti ih pojeli sve redom. Znači, studentski protest je pokazao u nekoliko dana sve što opozicija nije za 7 godina i onda kad se kaže nešto što je očigledno, onda to njih valjda dodatno zaboli. Eto, ja mislim da je to Pa, isto. Ali to e, nije olakšavajuća okolnost ko ih jebe, bre. ne, naravno, Izvini. ja samo hoću da apelujem i na sve druge učesnike u ovoj situaciji koja se desilo, da meni ne šalju nikakve poruke, jer pošalju meni poruku da pošalje Marko. Pa šta je Marko baba roga, pošaljite Marku poruku, pobogu. Druga stvar, pa Marko nikad ne bi... Pošaljite mi. Da. Druga stvar, Marko nikada ne bi dozvolio da ja u njegovo ime odgovaram ili da bilo šta drugo primenjujem. Je li tako, Mare? Slao ti je poruke neko iz Proglasa, nećemo Nema da veze, kažemo ajde, ko, nećemo. jer je po Nije našem mišljenju bitno. on jedan On je car, jedan veliki, nema veze to. u stvari bez pardona, pa ćete da čujete. Da, čekaj, Šta Mare, radiš? ovo ću. Ma ne, ovo ću ovo. Menjaš frizuru? Pa ne to, nego da li se gubiš, pa da li ovo koči. Ne verujem. Ajde sad da pređemo na jednu. Pa rado što si stavio tu. Daj normalnu, daj sad normalnu pozadinu. Jebe nas internet zbog pozadine, veruj mi. Misliš, man daj, ajde. Vuče struju, ovakav luksuz. Promeni, daj normalno. Stop, da, ovako, ajde da vidimo da li može ovako da bude. To. Evo, već se vidi da sam ja promenio zemlju. Da, bio sam 2 dana sam bio u Novom Sadu, učestvovao sam u programu koji je priređen povodom uručenja godišnje nagrade Srđana Aleksić. Srđan Aleksić je momak iz Trebinja koji je spasio od sigurne smrti svoga druga Bošnjaka, ali nije uspeo da spasi sebe posle toga, naši su ga ubili i tim povodom se jednogodišnje dodeljuje regionalna nagrada i Srbije su ove godine tu nagradu dobili naš veliki prijatelj koga ovoga puta pozdravljamo i čestitamo mu od srca, Teofil Pančić. Dobio je i portal 021, nagradu je još dobio jedan portal iz Bosne i Hercegovine koji je napravio seriju izveštaja i reportaža o migrantima i posthumno je priznanje dobio takođe jedan od naših divnih kolega, to je Bojan Tomčić. Bilo je mnogo gostiju iz regiona, imao sam priliku da razgovaram i sa predsjednicom Evropske federacije novinara Majom Sever, tako da smo malo popričali o situaciji u kojoj se nalazimo. Mare, pozvani smo da odemo na neki skup koji će biti krajem februara, početkom marta u Zagrebu, tog Međunarodne Evropske federacije novinara. Može. Isto smo iskoristili priliku i organizovano smo posjetili kampus novosadskih studenta na Filozofskom fakultetu i bili smo na protestu koji se organizuje svakodnevno u 12 sati nedeljom ispred rektorata i mogu da ti kažem da je rešenost studenta na takom nivou da oni već sada smišljaju akcije i za januar i za novu godinu i hoće i predsjedniku da čestitaju slavu Svetog Nikolu sada uskoro. Tako da jednostavno taj sjaj u očima i tu nepokolebljivost i tu potrebu da ovoga puta oni budu ti koji će da istraju u ovoj borbi, ja to stvarno nisam davno video, a i sam sam bio student i sam sam bio na tim protestima po fakultetima. Ovaka masovnost, ovaka organizovanost, ovakva rešenost. Znači, ovim studentima, rekao je neko u komentaru da ih ne zovemo klincima i decom, znači ovim studentima kapa dole, još jednom sam se uverio da su na pravom putu, da su ispravni, da
to što rade. Znači, jednostavno u Novom Sadu je nemoguće sesti negde i započeti bilo kakav razgovor sa nekim, a da ne čujete sa strane da se govori o protestu, o padu nadstrešnice i tako dalje. Marko, ono što je isto zanimljivo, to je da Vučić ne planira da otvori tu prugu Beograd-Subotica, brzi voz da pusti pre marta meseca, jer željeznička stanica u Novom Sadu je neupotrebljiva. Ona je sada, pitanje šta će biti sa njom, pošto je ta nadstrešnica pala, ti piloni koji su održavali ravnotežu poremetili su, tu sad svašta može da se desi, tako da mu je ta korupcija koja je dovela do poginuća 15 ljudi i dvoje teško povređenih, je dovela do toga da je Novi Sad ostao bez železničke stanice. Bilo je mnogo novinara s kojima smo razgovarali, razmenjali mišljenje, porazgovarali sa studentima i mogu samo da, moj utisak, oni su rekli da zamolili da prenesem tu taj stav njihov, a to je da ni na koji način ne sumnjamo u njih i da uopšte nemamo potrebe da se brinemo da li će uspeti ili ne. Oni su toliko rešeni da Marko, ovo što sam ja danas vidio, to ti je ono, ne znam, to je takav boost i toliko boostovanje da nije normalno. Žao mi je, zbog ovog puta nisam uspio da pripremim laku noć, oprostit ćete nam, ali bit će toliko materijala u DLZ koji će biti u sredu, da mislim da nas čeka jedna od najboljih epizoda do sada u ovoj sezoni i sutra ćemo na Patreonu da objavimo ime gosta kome ćete moći da postavljate pitanja, tako da ćemo i to iskoristiti, pa ćemo pokušati da napravimo i tu vrstu interakcije između vas i nas, tako da Mara, izvoli. Zaustavio sam se stalo. Teo sam samo da kažem, hvala. Teo sam samo da kažem, dragim našim prijateljima na Patreonu. Puno vas se žalilo, dakle, zašto je samo jedna epizoda DLZ Mića bila gratis i za pretplatnike od $3. Te smo velikodušni kakvi smo odlučili na Nenadovu inicijativu. Ja sam, ipak poslovan tip, tako da lepo vam piše šta dobijate za 3, a šta dobijate za $6 mesečno, a i jedno i drugo su šaka dolara. Dakle, ali nije pravedno da oni koji su platili 3 dobijaju ono što treba da dobiju oni koji su platili 6. I zato smo samo hteli da pokažemo kroz jednu epizodu DLZ Mića šta se dobija zapravo za 6, jer DLZ Mić će da bude očigledno glavni ovde, jer kako se šta desi, Nenad, ja odmah snimimo vanrednu epizodicu. Da, DLZ Mić je glavna stvar. Dok stignemo do snimanja DLZ pušteni slanca, što se dobija sa osnovnom pretplatom, dakle, snimit ćemo. Tako da, molim vas, razumite, ali pošto ne razumete baš odmah, mi smo smislili mesec dana, evo, svi će imati dakle, priliku da gledaju i DLZ Mić i pušteni slanca, pa onda ćete krajem godine zaključiti, pa daj da pređem sa 3 na 6, mislim, ili ostaću sa 3, ovo psovanje Vidojkovića mi je stvarno previše, evo. I toliko udaranja po opoziciji i tako. Tako da, hteo sam samo da završim sa opaskom da ja jesam u kontaktu sa određenim studentskim faktorima, njih ima bezbroj, oni se raznim alternativnim putevima. Pita me osoba koja mi se javlja ponekad čisto za mišljenje. I ja šta god da sam predložio, oni su već mislili. Mislili, da. Što govori da su pametniji od nas. Tako je. Pa da. Tako je. Moramo da shvatimo da je ta generacija, jer je digitalizovana i najpametnija u zemlji, jer to su studenti državnih fakulteta. Imamo još samo 8 minuta. Teli smo da ovo traje 15.
Pa to ti kažem, Ne, plaćajte vi $3, nema veze, možemo ja i nedeljom uveče da snimam. Ova generacija studenta je trenutno najpametnija i najzajebanija grupa ljudi u zemlji, ne dece i klinaca. Dakle, oni imaju puno pravo da rade šta god hoće, oni očigledno znaju šta treba i ja bi apelovao još osim ako ne pozovu da im se pridruže i građani, nemoj matorci da se trte, dođite kolima ispred i zaštitite ih, preprečite da neki kreten ne bi se zaletao u masu. Eto, to mogu matorci da rade. Dakle, da štite studenta, a ne da stoje, ako bio ja stoje čiče, i uključujući mene. Znaš kao, stvarno je glupo, ozidiš se glupo pored tih ljudi koji su daleko pametniji i daleko kvalitetniji od svih nas. Jasno. Mare, umesto laku noć, evo, samo da izreklamiram vidite ovo, evo, umesto laku noć, evo vam lepa šaka, evo, mene piše, ovde lepo piše Molotov. A to vam je jedan band, ništa nisam drugo mislio. Eto tako, drugari, čuvajte se, sve najbolje i sutra smo na Patreonu, saopštavamo ime gosta, bit će gost veoma zanimljiv, neće ekskluzivno kod nas da kaže, reći će to pre na jednom mestu sutra, ali ćemo zato dobro da izanaliziramo sve ono što će taj potez da doprinese Srbiji i malo da popričamo o tome kako je bilo tamo gde ne bi niko volao da završi, a srdečno vas pozdravljam, evo ja, iz Šapca i Mare iz, da kažem, Tazbine, na primjer. Ne, brate, iz Tanzanije. Tanzanije, bio dobar ručak bio, a? Pa, bio je super. Ajde, Mare, ništa, drugari, to bi bilo to. Ajde, čao, do pobede, učutati nećemo. U najavi je pobeda kada uzme majk, znanje da propovedam, napušavam odreda. Sva fake goveda što veličaju lovu, koja je prokleta, klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča sistem vrednosti ništa. Kao i u vigla pa se bodu i upucavaju za poštovanje strita, muda su do neba.